Perfekt. Ne. Šta? A? Sad Vafi? je gledam jednu vafku. Ne. Vafi? Čo? Vafi? Šta je? Je slatka? Ja. Vafi? Vafić? Vafi? Ne, ne, ne jesti lakija. Ne, nemoj. Tako. Budi. Dobar pas. Da, zašto je vikend? Kad ti ispod zužati? Je li došla Mila? Možeš ti šit pod jastuka, ti neće Mila čoveče. Ja sam Laki? Uljeć? Šta? Ujutro dođe Mila, donese poklon. Čo? Grijec, grijec. Im? Vratimo se. Teleportacija. Ja, teleportacija. Ćao, Vafi. Vratio se. Aha. Šta, reci nešto kameri. Reci nešto kameri. Daj, moja Vafi kad se mazimo. Vafić. Daj, moja Vafi kad se mazimo. I? Ajde. Bu. Jelene, šta radiš? Snimam. Čekaj. Krava. Ćao, Vafi. I sad njemu snimi. Da se dokažem. Da sam dao ja! Ovo je Grom. Ovo je Janaki. I ovo je Gale. Galileo. Ćao, Gale. Šta je Gale? Jo, mali Galetić. Opraštajte se. Ko čovek? Evo je Vafi. No, njemoj me je. Njemoj. Vafić. Oj, njemoj. Kome to? Nema. Kome to drunda? Drunda me neko. Pazi ona, pazi. Beži, Laki, no. I tuča počinje. I ko će da pobedi? I tuča se završila. Aj. Ćao, vidimo se.